Samo šake ravno gore, od podiska. O, bravo. Ide to i pet, ajmo. Može, ajmo 20 sekundi. Može. Ajmo dva puta. Može. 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 A možeš više, ajmo tri ponavlja. Ovo dobro radiš. Može, ajmo. 90 kila, ajmo. Može, može. Tak, slobodno. Pusti jelo. Može. Može. Ne bi bila skrune požičnika. Može. Može, može.
Može. Ma bravo, majstore, 200 je palo, bravo! Ajmo, čupaj, ajmo. Vuci! Bac, bravo, majstore. Može. 40 kilo, odlično. Može 100 kilo, ajmo. Bravo. Bravo. Može. Na petama. Tako, može, ajmo. Dobro, super. Može. Malo dublje čučenje. Leđa ravno. Mogu više naprijed, tako, soba dvije se digni. Može. Bravo.
prvo ne, da. Prvo, ino, bolje ne. Mi smo nove godine. Može. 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 Bać kupe. Eksplozivno korak je svako zadnje. Bravo, ajmo. Može.